To je nevjerovatno. Majke. Nego su odsutni, znaš kad ih zoveš, moraš 200 puta dio, da zoveš. Dio, ajde, dio! Ajde, ja ću da idemo tamo. Bravo, Sanja. Ko je još trebao kad vas ići? Znaš što mi prsti na nogama liče, ne mogu opere. Joj! Ko je upao? Da pa ti izdati patke, dio. Nema veze, vruće tamo. Da se ne bi znali... Matora! Palo ti srce. Pusti se još nazad, to. Srce. Treba ti opušnaći. To pusti, Dijan. Kariću! Nemoj se gledati da zanježiš kad stigneš. Nisam vidio da se sve zagovorio. Ajde, da sam ovako, koji je problem? Mima! Mima! Uzmi ga, da vidi ga tamo ruku! Uzmi ga! Bravo, bre! Uzmi ga do doska! Nimar! Koliko je sad Nimar? Nimar! Uzmi ga i vozi ga do doka! Nimar! Nimar, samo ne možeš da znaš, ajde! Čuješ? Nemoj da se zoveš, ima da se znaš, ajde! Koga je Emre? Bravo. Emre mi zetrne. On je polo, Eminem polo zuba. Ajde, Nimar! Ja imam ovako loš pol, brate, majke. Jel ja ovako loše rime, loše...